Da li ste zadovoljni kako ste se predstavili u emisiji Nikad nije kasno? Jesam, naravno, naravno da sam zadovoljan. Bilo je onako baš kako sam hteo. Rezultat je isto pokazao, ali sve u svemu je dobro. Može i bolje, naravno. Ipak je tih 20 godina nepevanja uzelo svoj danak i nisam napevan, što kažu muzički, tako da bit ću napevan, pa će to biti još bolje. A zašto ste napravili pauzu dugu 20 godina? Pa, bio sam na prekretnici da li da otvorim frizerski salon ili da uložim to u muziku i sve to. Osnovao sam porodicu i onda mi je tog trenutka delovalo da je ovo neka sigurnija priča u smislu taj zanat koji sam inače radio. Znači, ja sam bukvalno to 30. godine radio jedno i drugo. Pošto ste rekli da držite frizerski salon na Karaburmi i to 20 godina, ali tako, da li se desi da nekad šišate i pevate? Raspevani berberi, ne, nisam. Nekako mi je to malo intimnija stvar, tako da ne bi mešao to. Nikad vam se to nije desilo? Da pevam? Jeste, kako nije, dešavalo. Da pustite neku muziku prosto da vas ponese i da zapevate? Dešavalo se kada sam radio pre, kad nije bilo moj salon, radio sam baš kod ove pevačice Nade Obrić, nekih dve i po godine, pozdravljam je. I onda sam tamo zabavljao sve kolege, s tim što sam ono karikirao, te zabavne delove sam pevao narodno sa trilerima, tako da su oni su bili oduševljeni uvek sa tim. Jer verujete da nikad nije kasno? Jer verujete da u 47. godini možete da započnete novi život, novu karijeru? Pa, bilo bi glupo da kažem da ne verujem, zato što sam došao ovde za takmičenje, tako da je iluzorno da kažem da sam došao ovde samo da prođem ili nešto, eto, verujem.